Tačno, osjećam se isto kao što izgledam, evo već sam počela da trokiram, kao zlatna koka. Pa da vidimo malo, možda nam otkrijete. Da vidimo tu koku. Pa mogu malo, ali ja imam probleme sa korsetima u posljednje vreme i sa dekolteom, tako da ne bi baš provocirala i tražila djavola. Šta se sad u posljednjim korsetom desilo sa Filipom Carom, to nisi nigde komentarisala? E pa... Šta je to bilo? Nisi komentarisala, me niko nije pitao. Ja rado komentarišem sve tako i svoje blamove, mislim da... mislim da su me blamovi napravili. Ima ih dosta zabeleženih. A to buskalter ispao? Šta je to? Ne, nije ispao. Buskalter je, hvala Bogu, bio na mestu i imala sam tačnije sreće da ga uopšte imam, pošto se dešava da ga nemam. Samo te korpe od korseta su se podigle na gore, jer sam ga vukla da mi ne ispadnu grudi, u stvari je samo se provideo, naravno, taj silikonski buskalter koji nosim da se ne bi videla bretele, bla, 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 i eto tako. Misliš, kome sam snela zlatna jaja? Sebi. Sebi sam najviše. Dobro, kako politički korektno odgovaram, jel tako da se nijedan bivši momak ne uvredi? Dobro, od bivših momaka? Da, od bivših momaka, pa ne, pa nikom nisam bila zlatna koka, svi su se posle mene propali, tako da ništa zlatno više. Pa ja, pored toga što radim naravno na Pinku i radim zadrugu, bavim se ugostiteljstvom privatno, tako da ja... da kažem, srećem te zadrugare vrlo često po klubovima, zato što radimo u najboljem klubu trenutno u Beogradu i naravno oni su uvek radoviđeni gosti, prvo što donose dobar marketing, znači ja otvoreno o tome pričam, ljudi vole da vide, vole da izlaze na mesta gde su poznati, tako da svaki put ću i da se slikam i da porazgovaram sa njima, privatno da se družim i da razmenjujemo nešto što, da kažem, što je van posla i van bilo kakve etike novinarske, ajde, ako se ja mogu nazvati novinarima da sam voditelj, ja sve to naravno poštujem, tako da poslovno i u klubu i privatno i u zadruzi sa zadrugarima sam isključivo imam poslovan odnos. Naravno da ne piju, svako svoje plaća, ja opet kao domaćin u tom momentu, ajde ako tako se mogu nazvati, ispoštujem svakog, kao što bi ispoštovalo naravno i vas, kolege koje znam jako dugo. Kako onako kad kažem kolege, onako se osjećam topo. Da, jer ste vi meni nekad bili, znaš, kao novinari, zna, i šalim se ja malo, naravno. A da li ti nekad neko ostao dužan za neki račun od zadrugara? Nije niko, mogu da kažem da su svi, pa bilo bi stvarno sramota koliko novca zarade u zadruzi, honorari uopšte nisu mali, bilo bi sramota da bilo ko ostane dužan, tako da se to još uvijek nije desilo. Ako se bude desilo, ja vas odmah zovem, to obećavam, ja sam stara drukara, nemam problem da ih odrukam. Ivana, da li je neki muškarac ukrao tvoje sadržaje? Muškarac? Nije ni jedan, stvarno nije ni jedan. Ukrao samo, dajem. Kao Stanija, petkom dajem. Niko me ne primorava ni na šta. Kao Stanija, petkom dajem svima. Ja subotom dajem svima intervju. Dešava mi se svakodnevno, samo što ja ne pravim dramu oko toga. Ja podržavam to što je Darko obelodanio i svakog voditelja koji to obelodani. Mislim da Mila Milošević takođe ima veliki pritisak od strane fanova, antifanova, kako čijih. I ja takođe, znači svakodnevno mi stižu odvratne poruke, vređenja, na konto, ne znam, od fizičkog izgleda do, ne znam, scena u zadruzi. Baš dosta onako kritika dobijem, pretnji, naravno, raznih pretnji, pretnji i po život. Ja na to ne obraćam pažnju, jer da sam obraćala pažnju na bilo što mi je bilo ko pričao, ja sigurno se ne bi istakla kao jedna pored Mila Miloševića. Toliko ljudi koji su bili u zadruzi i niko ne bi prepoznao potencijal u meni da mogu da budem voditelj upravo te zadruge. Tako da mislim da upravo zbog toga što me nikad nije doticalo šta mi neko napiše, što nikakvu važnost ne pridajem tome, nego isključivo svojoj proceni bilo čega što ja radim, mislim da me to, eto, da kažem, izdvojilo iz mase i drago mi zbog toga. Kad bi se ja stvarno plašila ljudi koji će me pišu na Instagramu, mislim, kako bi ja mogla da se uopšte izborim sa bilo kim u životu i s bilo kojom situacijom? Da, ali da je to sajber nasilje, da kažemo, utiče na tebe psihički? Ne utiče na mene, zato što opet imala sam tu sreću. Kako se nosiš ti sa tim? Odlično se nosim, stvarno, niti sam ikad pridavala značaju tome. Na primjer, ja sam imala mnogo veći, tačnije imam mnogo veći pritisak i, da kažem, i doživljam to sajber nasilje mnogo više kao voditelj nego kao zadrugar. Iako sam iz zadruge izašla kao poprilično omražena ličnost na onoj strani koja nije pobedila, kažem, rival u tom trenutku pobednice, ali navikla sam. I verujem da mi je to pomoglo, jer kao zadrugarka već kako sam izašla, krenule su te poruke, ja sam se navikla, u principu nisam ni imala mnogo izbora. I onda se čovek navikne i mogu da kažem da se ja odlično borim, ali s druge strane, ja stvarno moram i moja dužnost to da napomenem, da svako ko preživljava to nasilje, sajber pogotovo, mislim ne pogotovo, nego među bilo kakvim drugim vrstama nasilja, treba da se obrati policiji. Ukoliko se osjeća ugroženo, ovo nije moj savjet, kao ja sam jaka, mene to ne dotiče, znači ništa, nemojte da shvatate, sad ovo pričam upravo poznatim ličnostima,
koje to doživljavaju, niko to ne treba olako da shvata i svako ko se oseti ugroženo treba da preventivne neke mere preduzme. Eto. Pa ima. Koje? Ima naravno, ali kao što... Pa ne znam. Pa Milan Milošić, on je bio sa drugoš. Da, kako mi ognjem pomaže da navedem kolegu i da prođem nekako bezopasno na ovo pitanje? Pa dobro, mi vidimo tvoje lajkove po da. Raznim fotkama, raznim za drugara i novih i starih. U, da, radim ja to. Kažem, sad sam dobra sa svima. Kao neko ko nije bio dobar ni sa kim, sad sam sa svima dobra. Sam svi vole. Tako je, svi me voli i oni koji me ne vole sad baš ne bi ni da mi se suprotstavljaju jer neću da im izađe na dobro. Pa da li možeš da izdvojiš kao nekog dobrog frajera? Nije moj tip muškarca, harizmatičan jeste, sad je nešto utihnuo, žao mi zbog toga, pošto mislim da je dobro krenuo. Nije moj tip muškarca, na primjer, moji tipovi muškaraca su moji bivši, eto, Stefan Karić, Filip Đukić, jako lepo momak izgleda, jedan od najzgodnijih, ako ne, i po momku su najzgodniji momak koji, eto, reći ću Filip Đukić, jedan od najboljih frajera. Da ima tu istine, ali šteta, opet kažem, ona umjesto da ga pogura, da on bude, ajde da kažem, možda i aktivniji, malo se povuku. Ozbiljan je pritisak i ozbiljna je tema Maja i Bilal, tačnije ozbiljno su njih dvoje tema, tako da mislim da ni sam nije bio spreman na tu vrstu pritiska toliko. Da se nam spominju njeni bivši momci, Janjuš, car i tako dalje, Čorba. I mislim da je onako malo se povuku, ali dobro, ima još dosta do kraja, tako da verujem da će se aktivira ponovo i navijem naravno za to i uradit ću nešto po tome, pokušat ću.